U dogovoru s šefom jedne internet firme smislili smo skrivenu kameru u kojoj ćemo napast njegove zaposlenike. 4 maskirana idiota terorista s oružjem su uzeli razne ovakve primjerke i upali u njegovu firmu preplašit ekipu, jer su u zadnje vrijeme dobivali prijetnje bombama zbog nekakvog solidnog rada, nešto. I sad pogledajte što se desi. Bog, pozdrav! Pozdrav. Okej, sad možemo onda dogovoriti. Znači, mi upadamo, a mislim da je... Da se neće nekom desiti nešto pričko matre. Ne, pazi. Ne, ću se zapotno to ne. Okej, znači mi zovemo tebe. Nek taj Grgec zove, znaš. Grgec, dobro. Ko je šef? Bićeš ovaj s naočalama, ovaj smunjeni mali, on te, ne veliki, nego mali, dvojča s naočalama. Ne Bing crni, dobro, nego ovaj desno prvo rat. Ovi iz Kroacije znaju sve. Mm-hmm. Vi samo budite na ulazu za slučaj da bi neko, ako ne bi bilo, ja sam na muri ili javil, znači oni znaju. Oni znaju sve. Ovo je ludo, pička. Ja si ostavio ti ovo ime. Čuješ, Jurkas? Ako se nekom nešto desi, ko je kriv, ja? Ne, ja. Evo, pa sad imaju, sad si posnimo. No. Znači, ti ideš njemu, on ide desno. Ja odmah, znači ovako. Osiguravajućem smo zavod, odmah da sam siguran. Dobro, dogovoreno. Glavne mače uzeti. Kad nemaš bejsbol palicu, znači ovak. Ja upadam prva levo. Gdje ti glas? Bršvan! Ja prva levo, ti desno, postrojimo ih pred ovo. Ti do kraja. Da ti tam, da. Tam, ja se to zdravljam. Da, ti ravno. Ali kako mi te kužiš da mi je da si mama rođena, ne vidite skuši. Svako svoje strane. Da, okej. Okay. Jesmo? Ajmo. Ja ti znam. Van! Van! Pozvan! Sejdo! Van! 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 Što je gazda? Ko je gazda? Zove gazdu. Zove gazdu odmah. Kakvi ljudi sad? Evo, tu se ovoga, došli neki ljudi, deru se i traoš od tebe. Pa rešite ih, šta, pa ne, nisam ja tu sad. A ne znam, hoćeš, da. Hoće tu vidjeti. Evo, odmah ću razvojstvo. Mujić! Mujić, dolazi tu, nosi se tu! Boli te kurac, ko je to, tu dolazi!
Jel smiješno? Server, ja? Facebook? Mujić! Svega je bilo okej do momenta kad nisi hitil mobitela tam vnutra. I kaj on se... Onda se ovo je bilo, ne on naš. Onda se ovo je preko bacio mobitela kad se je zakon su, ekipa ti je zakon. Brutalno. Za razliku od Ivara, on je... Nije čak htio ni reći da su maskirani. Trebaju te neki ljudi. Čekaj, samo da vas još sad... Ko je živ? Ko je? Sorry ekipa, još jedan put. Ej, jel u redu mobitel, jel sve okej? Okay? Okej, sve okej, okay, ali sam se usrao. Znači sam se ja usrao. Dok si bacil mačeto, ja čujem da nije, ova, da nije da, fake, da je... Da nije je to je jedino kaj je pravo. I pumperica je prava. Ne znaš kaj, znaš ono šok. Šok situacija. Je, on je vidio, on je vidio da sam imao prije. Onda znaš kako me... Ja nisam kako me strahu bila da je vidio da sam to imao prije. Samo sa majicom, ovo žar nisam napunio, dobro. To je to, hvala vam puno, čekaj, tebi krivac, hvala. Dobro su uletili, Maja je genijalna. Ne idemo. Bunda ona ženska. Čekaj, zato Maja neće vidjeti, Maja mi kuži, ne? Ne mora. Mene je straj ovoga finu uopće vidite. Ja nisam od onda fini. Mani, izvadi. Mani, mani! Izvadi. Šta me baka? Šta me stane s ovo? Koga je? Svi smo kazni. Da. Da imamo je od rana dolje. Ja, da nije. Treba se grbu najbolj pogurnut, nek vam zove. Server, ja? Server, Facebook. A kje za Facebook? Facebook! Sada vam biće pokazati. Ima ona velika kamera. A tu su sad si, tu su si ozbiljni, gled. Evo, ustali se si. Ja pravim sa Branko u čošku. Ja, Branko se ne vidi. To je ozbiljno postoje. Dije više. Ti ste još malo ozbiljni, jesi više ozbiljeni. Kaj, kaj kurat veš?